Da bi odgovorio na to pitanje, da kažemo šta je običan haker, kako ga, da kažem, kako veći deo populacije u zemlji misli šta je, obično se misli na nekog zlonamernog stručnjaka za računare, kome je cilj da nekom korisniku navodi i ukrade podatke ili nanese bilo kakvo, da kažem, bilo kakvo zlo. Etički haker, s druge strane, je osoba profesionalac koja je, da kažem, sertifikovana, stručna, da radi slične provere kao što radi haker, da kažem, običan haker, s tim što ona u svom ponašanju prati neki kodeks etički i o svim ranjivostima koje pronađe uredno izveštava klijenta od koga je uposlena i daje savjet o tome kako rešiti te sigurnosne propuste koje nađe. Sertifikat, kao i u celoj IT industriji, je bitan, da kažem, kao dokaz o tome da je neko ima dovoljno znanja, pravog i da može da se bavi tim poslom. Sertifikata ima različitih, kako znamo sad u poslednje vreme, malo hiperprodukcija sertifikata, ali postoje sertifikati koji su čisto teorijski i sertifikati koji su veoma praktični. Recimo, sertifikat koji ja posjedujem, Offensive Security Professional, je čist praktičan ispit u kome je cilj u roku 24 sata da uhakujete 5 mašina i o tome da napišete detaljan izveštaj kako ste uradili, kojim redom ste došli i da date savete kako to da se ispravi i takav izveštaj detaljan se šalje na kontrolu, da kažem, firmi koja drži taj sertifikat i ukoliko se osvoji, da kažem, više od 70% bodova, to jest bar 4 od 5 mašina se uspešno uhakuje, dobija se taj sertifikat kao priznanje da neko može samostalno to da uradi. Da, realno je potrebno dosta i široko i duboko znanje, da kažem, iz više tehnologija. Obično se postaje tako što čovek je prvo stručnjak u nekoj užoj oblasti, kao što je većina IT ljudi je sada stručna u nekoj užoj oblasti, recimo samo mreže, samo operativni sistemi, samo baze podataka ili web tehnologije. Etički haker se postane tako što u nečemu ste bili stručni, pa recimo ste promenili malo posao, sad više niste mrežni inženjer, sad ste sigurnosti, pa ste se upoznali sa novim tehnologijama, pa vas je zanimalo usputi kako radi web i kako rade baze i kako radi mnogi sistemi. To je, da kažem, čovek koji ima onako široku sliku o tome kako rade IT sistemi. Još jedna bitna stvar je da čovjek ne samo da ima široku sliku i široko znanje, nego da malo, da kažem, izađe iz neke kutije razmišljanja koje smo svi uvučeni, da ovaj sistem služi samo ovoj svrsi. Etički haker bi trebao imati tu malu slobodu razmišljanja, da nešto drugo može da se iskoristi u neke malo druge svrhe i to je ono što je potrebno, da kažem, za posao. Zato što, iz jednog, da kažem, vrlo prostog razloga, ljudi koji rade u tim kompanijama su, i sam sam radio takvim, da kažem, kao IT osoblje u kompanijama, i, da kažem, ima ih vrlo malo, imaju puno posla, imaju puno sistema koje pokrivaju, da li su dovoljno obučeni znaki pitanja i, da kažem, uz sve to kad se, da kažem, sabere, imaju dosta verovatnoće da će da naprave neku grešku. Sada, tu grešku neće biti svesni da su je napravili i neće imati ko da proveri da li postoji takva greška, osim, da kažem, pravog hakera ili etičkog hakera. I cilj je da kompanija pozove etičkog hakera koji će detaljno i sistematski proveriti sve aspekte sigurnosti i uočene, da kažem, nesigurnosti dati njima, da kažem, na rešavanje. Firma koju mi radimo sigurnost je onako, da kažem, poprilično dobra, može se reći sveukupno dobra, samo možda nepravilno raspoređena. Ovako, to ću malo da objasnim, da kažem, puno, da kažem, pažnje i resursa se usmerava na jednu vrstu zaštite, a recimo zaštita i sa interneta i tako dalje, firewallovi, IPS-ovi, sve živo, a možda za neku sigurnost unutar kompanije se posvećuje manje pažnje.
i onda kroz testove koje mi radimo, vrlo brzo se, da kažem, dođe do tih problemčića, da stvari gde se manje obraća pažnja, tu obično imaju probleme i obično, da kažem, imaju potpunu izloženost, da kažem, njihovog sistema zbog nekih grešaka. Znači, generalno je sigurnost dobra, ali samo treba napraviti bolji raspored u tom, kao bolji balans u sigurnosti. Povratne informacije su onako dijametralno različite i idu u dva tipa. Od ljudi koji dobiju izveštaj i ne javljaju se uopšte, niti pitaju, niti ne znamo ni da li su ispravili te probleme ili ne, do druge grupe firmi koju ja više preferiram, koji su jako zainteresovane za rezultate testa, zovu nas više puta da dođemo da objasnimo kako smo nešto uradili, šta treba da urade da bi to ispravili. Čak i u novije vreme kompanije u okviru nabavke penetration testa zahtevaju da se urade retest nakon ispravke uočenih ranjivosti. Tako da to je definitivno pravi put. Proces ide tako što, naravno, prvo se na nekom, da kažem, uvodnom sastanku uspemo da pokušamo da se dogovorimo od toga šta korisnik hoće. Postoji dosta načina da se uradi test, znači postoji neki takozvani black box test gde mi testiramo nešto na osnovu nijedne informacije o toj firmi, do, da kažem, nekog white box testiranja gde mi možemo od firme da tražimo bilo koju informaciju koju nam treba kako bi naš test bio što uspešniji, što bolje uspeli da uradimo. Onda se definiše šta se testira, jer retko firme mogu da priušte sebi da testiraju baš celu mrežu ili sve uređaje, nego se napravi neki ograničen skop toga šta se testira i, da kažem, napravi se uloga testera. Nekad tester može biti zlonamerni haker koji je došao, recimo, pa subo nekakvu mrežu kod njih i testira, može biti to neka uloga obično korisnika koji ima domenski username i password i da vidimo šta on može da uradi firmi sa tim kredencijalima koji su mu dati. Kada se sve to dogovori, da kažem, znamo šta da radimo, mi počinjemo svoj posao, dobijemo spisak adresa, da kažem, obično IP adresa koje treba da testiramo i mi krećemo obično od skeniranja tih adresa da vidimo koji portovi su otvoreni, koji servisi rade, koji su verzije tih servisa, da li imaju neke ranjivosti poznate ili nepoznate i onda da vidimo, gledamo redom šta od toga može da se iskoristi kako bi dobili neka prava na serveru ili nešto zloupotrebili. To je onako generalno kako ide posao. Do sada to smo, da kažem, retko radili kod nas, ali uglavnom se to svede za sada na, da kažem, na pokušaju da se zaposleni navede da klikne na određeni link zlonamerni, koji u stvari nije zlonamerni, nego mi samo logujemo da li je neko kliknuo ili ne. Obično to ide kroz e-mail poruke neke sadržine i tu je otprilike bitno da se obuhvati što veći broj ljudi, jer određen procenat će 100% da klikne na neki link. Sad nismo išli dalje, moguće je, da kažem, dalje napraviti test da se od tog kliknutog linka njemu preuzme računar, ali do tada nismo stigli. Za sada se kompanije odlučuju samo da vide koliko će, da kažem, koji broj ljudi će da klikne na nešto što ne bi trebalo da klikne, to jest kakva je njihova sigurnosna svesnost ili security awareness. Svakako, rekao bi, savjet za firme je da redovno proveravaju svoju sigurnost, da kažem, upošljavajući etičkog hakera da radi to za njih, jer kao što sam i ranije rekao, firme same nemaju kapaciteta trenutno da sve iskontrolišu, to sam 100% siguran i da bi to trebalo da radi bukvalno na regularnim intervalima, jer to će im sigurno pomoći da podignu svoju sigurnost na viši nivo. I teo bih reći firme i ne treba se plaše etičkih hakera, oni su tu da zajedno rade da povećaju sigurnost.